Gost promenade Pantović Radisav Raka, naš komšija iz Trstenika. Raka je veoma interesanta i zanimljiva ličnost iz tog razloga što je nezvanični svetski rekorder u plivanju i to jednom rukom. Ideja je došla gledajući jedne godine paraolimpijske igre, gledajući tamo ljude koji su se takmičili, plivali bez nekih delova tela. Što mi onako bilo jako interesantno, zamišljao sam kako je njima, kako se snalazi u tim nekim okolnostima. Onda sam ja krenuo, probao sam na Moravi, ajde, s obzirom da imam obe ruke, obe noge, ajde, rekao da isključim jednu ruku da vidim kako se to izgleda. I prvi moj neki pokušaj, pa 4-5 metra najviše sam plivao, i onda sam se pitao, rekao, kako sve to moguće da oni uspevaju da održe telo, da imaju neki svoj rezultat, da izguraju neko vreme. Ta ideja me nije napuštala. Svake godine sam nekako probao to da uvećavam i kad sam došao do jednog kilometra da mogu to da isplivam, onda sam razmišljao da li ja to mogu malo više. Morava to nije dozvoljavala, Morava je mala, plitka, ali sam razmišljao na nekim jezerima da odem ili na nekoj većoj reci. Te godine smo našli neki podatak da je svetski rekord 5 kilometra jednom rukom, koga je postigao neki čovjek iz Venecuele. Ja sam te godine odmah rešio da to bude, da ga uvećam. Tako da sam isplivao 6 km na Moravi jedva. Kažem, Morava je dosta plitka i ne dozvoljava neku dužinu veću, ali ideja da to bude malo bolje i više se rodila, tako da sam ja iduće godine na reci Savi u Šapcu isplivao 8 km. Godinu dana iza toga, to je tačno 2019. godine, isplivao sam 13 km, 13 koma nešto. I to sam isplivao za 3 sata i 36 minuta. Ovaj čovjek što je bio sa mnom, Vojislav Mić, on je dojavio taj neki rekord, pošto on ima kontakte sa tim ljudima u toj Guinnessovoj fondaciji, ona je u Londonu. E sad, da bi ja zvanično ušao u sve to, postoje dva načina. Da se uplati $10.000, i dođu oni, budu u čamcu, šta ja znam, prate sve to, ili da se snimi, znači ne sme da bude ni jedan sekund prekida, da se snimi koliko god to da traje. I onda se šalje njima, oni to pregledaju, imaju tamo eksperte, i onda na kontu toga oni verifikuju to i to postane nešto zvanično.